Sreća rođendan na Aleksandru Kres Svega. I sreća ti rođendan. Hvala, ljudi. Ne, ja sam nju zvala, ali sad... Pa čestitala se mi. Recite... Pa jesam ali uživo. Bože, vozimo se sve. Šta ste slušali u kolima? Se radio Lola. Radio Lola i bila je neka pesma. Neka dvojina. Rođena sam. Tako je, večera slavimo u Stevu. Pa ima neke after party posle? To nismo planirali, to se nikad ne zna. Milice, nisi bavaš? Zvaće me 100%, ja mislim da su ovo zvaće. Milice, tebe da pitamo vreme za tvoju arenu. Kada će se to desiti? Ja, evo, kad mi Čika kaže. Molim te. Album. Ja sam samo realna, dakle mora da se snimi kvalitetan album sa kvalitetnim pesmama. Ja ne snimam ni ne izbacujem zato što ne želim da snimam bilo šta, želim kvalitetne pesme, vrbujem Filipa stalno za tu neku pesmu, ali imamo iznenađenje za vas, tako. Wow, znači ovdje će neka sada. Znate šta, ovaj... Na sledeću nedelju si našto zakazala. Ajde, malo sam pričala, došla večera zbog te, sada pričamo o nama, ej, bit će prilike, pričat ćemo se, ali došla smo večera zbog nje, mislim da uskoro počinje koncert, ja samo mogu kažem da sam srećna. Zbog mene, hvala, ja sam spremna. Da sam srećna zbog nje, da je čestitam ovom prilikom, jako velika stvar, vidim da je bilo ludilo sinoć, a sigurna sam da ćemo... Mi tebi čestitamo godišnjicu Rena, još malo. Čestitamo tebi. Ljubim vas. I rođendan, sreća.